ne mogu da kažem da su to ocene, to je zaista i znanje i praktičan rad i naročito što smo medicinska škola koja zahteva i teorijsko i praktično znanje, zahteva učešće na mnogim takmičenjima, ne samo teorijsko znanje koje se tiče škole, već i učešće na van nastavnim aktivnostima, na različitim konkursima i takmičenjima.